Nastavljamo dalje da vidimo da li na vezi imamo kolegu Marka Dolaša. Imamo. Marko, kako je napolju, Marko? Uživaš u nekim zracima sunca, ako se ne varam. Ako me čuje, Marko. Dobro jutro, Koršita, dobro jutro, Milomir. Evo, tehnički smo se osposobili, sve u najbolje mogućem redu. Nalazimo se na divnom mestu, s obzirom da je kraj jutarnjeg programa već polako. Ljudi slobodno mogu da posle toga rade šta god žele. Ja im dajem jedan izuzetan predlog. A taj predlog je u vidu dolaska na neko lepo mesto i naravno provođenja tog lepog vremena na tom mestu. Jedno od takvih mesta je ovaj divni Vidikovac, odavle, što bi rekli u mom kraju, sa Košutnjaka. Pogledajte šta se vidi tamo. Eno ih, ove naše bliznakinje, tamo se vide, pa onda levo most na Adi. To je moj prijatelj Vitor iz Bajne Bašte posvetio svojoj supruzi Nadi. Znači, most Nadi. Most Nadi. Pozdravljamo Nadu ovom prilikom. Ono što sam hteo da vam skrenem pažnju, sada, ovo je bila šala, sada ozbiljno. Šta znači umanjivati svoje grehe? Znači, slab sam, pa sam zgrešio. Drugi me nerviraju, bole me noge i tako dalje. Čovjek sam umanjuje svoje grehe i time olakšava sebi neke situacije. A kada su pitali velikog prepodobnog Pimena Velikog šta je Bogu najmrskije, on je odgovorio: kad čovjek sam sebe opravdava, kriv sam, uradio sam to i to, pravio sam ove probleme, šta se sad može da se radi, švaleriso, šta sve može čovjek da radi, ali kad se pokaje da više ne greši, tako kažu. Eto, ja ostavljam vas tamo gdje jeste, ostavljam sebe ovdje gdje jesam na ovom divnom mestu, da popijem čaj do kraja. Uživajte u životu, život se živi usput, inače prođe. Studio Koršita, Milomire.